društvo. Ajmo danas napravimo brzinske ledene čoko kocke. Ja sam sad došla, bila sam s Hektorom na polju, ističali smo se, izdivljali smo se i sad ja zadihana. Evo ako društvo, treba će nam jedno jaje, jedna čaša vode ili mlijeka, jedna čaša ulja, jedna čaša šećera, prašak za pecivo, vanilin šećer, dve te čaše ovog brašna, 200-250 grama šlada, slatka palaka pola litra i 300 grama čokolade. Ajmo mi to sada lepo sredimo. Znači ovako ćemo u čanče jedno samo da slupamo jedno jaje. Možete odmah da uključite rernu, treba nam ono na najjače postavljena, podmašćen i pobrašnjen plek. I znači jedno jaje, čaša šećera, čaša ulja, čaša vode, vanilin šećer. E da, i treba će nam malo kakao. Malo kakao. Otprilike jedna supena kašika. Sve ćemo to da smuljamo ovako čas posla. Ništa teško. Evo. I kad to sve smuljamo, da se samo malo sjedini. Evo da. Dodat ćemo unutra ove dve čaše brašna. Dodat ćemo ovaj jedan prašak za pecivo. I naša brzinska kora ide na pečenje. Ona je gotova kroz nekih 15-20 minuta. Relativno brzo bude gotova. I kad ona bude gotova, idemo dalje. Društvo, naša kora je gotova. Sad ću vam pokažem kako izgleda. Evo ga. Dok ja ne ukotim oko ravu. Ona je gotova. I šta sad radimo? Taman dok se ona hladi, na vruću ringlu ćemo staviti onih pola litra slatke palake da se ono ugreje. Znači nećemo dovesti slatku palaku do vrenja, nego samo da se ugreje i samo što nije provrilo. Zamolit ću mog kamermana da mi doda malu varjaču. I, kažem, sačekat ćemo da ona počne da... Evo vidite, ja mislim da se vidi da se ona već puši. Znači, samo da se ugreje, možemo ovako lagano i malo da je promešamo. Pošto je moja ringla luda, pa ona počinje da vri i kad treba i kad ne treba. I kad se ugreje slatka palaka, presućemo je preko ove čokolade i mešat ćemo dok se čokolada kao čokolada ne istopi. Evo vidite da ona već počinje. Mislim da se vidi na snimku da ona lagano kreće da se puši. Društvo, naša slatka palaka se ugrela i evo ga, samo tako vrelu ćemo je saspemo i promešat ćemo sa ovom čokoladom sve dok se čokolada potpuno ne istopi. Možete to ovako ovom drvenom varjačom, možete s onom mutilicom ručnom, nije bitno, uopšte čisto da ona da se skroz istopi. I kad se istopi, tako vrelu ćemo je prospemo po ovoj našoj kori koju smo napravili. Ja ću prijeći na mutilicu. Evo, vidite da ona, da se čokolada potpuno istopila. Evo, i dobili smo tu klasičnu boju čokolade. Samo ćemo je prespemo preko ove naše kore. Ovo mi ne treba krpa. Evo. Opa. I ovako vrelo, kažem, samo prespite. Ona ide u frižider da se stegne. Ono što možete da uradite, ja nisam, moji ne vole,
Ali ono što možete da uradite, da uzmete supenu ili supenu i po kašiku onog ruma za kolač i da sipate u ovu slatku pavlaku. I da ostavite ovako, ide u frižider da se stegne, da čokolada još uvek vruća i tako samo vodite račun da vam frižider nije potpuno zamrznut. Jer ako je frižider potpuno zamrznut, počet će da se odmrzava. Dakle, ide u frižider dok se potpuno ne ohladi. Evo, društvo, posle nekih sat i po vremena u frižideru, naše ledene čokoladne kocke, evo vidite da se čokolada stegla, i samo ćemo na to da stavimo šlag. Problem je što je danas užasno toplo, ja ću da stavim šlag i stavit ću u frižider na nekih 5-10 minuta, čisto da se šlag malo stabilizuje, jer ja stavljam šlag i pričam i šlag polako pada. Očajno je toplo danas i iz tog razloga ću pre preseka da stavim u frižider, kažem na kratko, samo da bi to moglo koliko toliko lepo da se iseče pa da se vidi sam presek. Priznaćete, ovaj kolačić ledene čokoladne kocke je izuzetno brz i u principu jeftin. Stavka na ovom kolaču je slatka pavlaka. Ovaj šlag može, ne mora, ja ga stavljam čisto dekoracije radi, a i moji ga puno vole pa ga stavim, inače u principu uopšte nije neophodno. Evo ga. Društvo, kroz nekih 10-15 minuta ćemo napravimo presek da vidimo kako izgledaju te naše ledene čokoladne kocke. Pa da se zasladimo na ovoj vrućini. Evo ga društvo, nakon nekih 10 minuta ja već prođoh nožem da vidimo šta smo to dobili. Znači, odvojit ćemo od ivica, parčiće kolike volite. Već ste shvatili da ja nisam ni malo vična što se tiče vađanja prvog parčeta i da mi je to prvo parče trn u oku, ali bože moj. U principu meni to prvo parče koje vadim nikad ne ispadne reprezentativno, pa ću sad izvadim drugo da bude to lepo, da vi to lepo vidite. Znači, kora je tamna, čokolada tamna, u principu tu nema bog zna šta ni da se vidi, ali evo, da, drugo parče ispada neuporedivo lepše. Džaba što sam kuvarica tolike godine, kad ja ne znam lepo da isečem parče torte. Evo ga društvo. Ja se nadam da se to lepo vidi, evo ga s ove strane, vidite kako izgleda. I to je to. To su naše čokoladne ledene kocke, pa ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i uskoro se vidimo sa nečim drugim. Prijetno vam bilo!